Kako sam krenula da snimam i onda sam ja tako mislila da će to sve nekako da ide brzo, i onda tako je bilo to sve meni onako teško, kako to ne ide tim tempom koji ja želim, pa ne znam ni ja to sve, za sve je potrebno vreme. I ono što sam pročitala kod Aleksa Hormozija, mnogi od vas pretpostavljam da ga prate, je to da zaista uvek treba više vremena, uvek treba više rada, uvek treba više novca nego što smo mi mislili na početku. Ali također ono što ja dodajem je to da se isplati itekako. Jer evo ovaj osmeh na mom licu, pored svih onih sitnih greškica koje su bile od početka ovog live-a, ništa ne može da skine. Zaista, jer je to ono što ja živim svojim srcem, svojom dušom, svojim umom, svaki mogući trenutak. Iako još uvek radim u firmi i nisam, da kažem, u potpunosti ovo totalno monetizovala, u smislu da potpuno živim samo od ovoga, i dalje sam ja zaista potpuno ispunjena tim i ovo je ono što je svrha mog života.